za sve koji me znaju i ne znaju, a i šire. Želeo bih ovom prilikom da vas sve pozovem na jedan veliki, ekstra, mega, giga hip-hop festival koji se događa u Beogradu. Ostalo je još jako malo vremena. Događaj će se održati od 19. do 21. februara. Tako da, ja sam B-Boy Šamil, a ovo je prozivka za sve vas. Šalim se, ovo je jedna jako lepa, kako bi to rekao, pozivnica za sve moje ljude i ostale ljude koji nisu moji ljudi, ali bit će moji ljudi kad budu došli, svi smo mi naši. To je to, ljudi, ostalo je još jako malo vremena, uskoro se vidimo, budite mi dobri, lepi, zdravi i sve ostalo. Ovde danas nema baš puno sunca, 21 stepen ovde u Atini danas. Inače, lepo je vreme, nije loše. Ja sam sada upravo popio 2-3 pivice, onako ladne, jer jebi ga, baš prijaju ovo vreme popodnevno, jel? A bit će još mnogo toga, jel? U Beogradu, spremite se, bit će ludo i vidimo se uskoro, budite mi dobri, veliki pozdrav. Njau. Sorry.